Vladislav Stanisavljević, Pirot je pobedio sigurno najbolji pojedinac ove utakmice. Marko Spasić je rekao, kada si uzeo loptu u svoje ruke ili stvar u svoje ruke, Pirot je rešio meč. Pa dobro, sad manje više, ako sam ja najzaslužniji za pobedu, pre svega bih pohvalio ceo tim, pošto ovo je jedna kolektivna igra, malo je što sam se ja izdvojio, to je neka stvar utakmice, sutradan će neki drugi momak, pa Dujković izdvojio prošlu utakmicu. Mislim da pre svega ovo je jedna velika utakmica za nas, prvi derbi, pobeda, nije bitna kolika razlika, važno da smo pobedili, okrećemo se novoj utakmici i nadam se novoj pobedi. Treniramo dobro, mislim da će sve okej da bude nastavak sezone. Ljubitelji košarke su odlično reagovali na derbi, puna je hala bila, Pirgosi su došli. Pa došli su, stvarno zahvalio bi se svim navijačima koji su došli, pogotovo i Pirgosima koji su došli da nas boder, mislim da nam mnogo znače i zamolio bih u nastavku sezonu da budu tu da nam daju podršku, mislim da će biti sve okej. Jesi očekivao da Pirot ima ovakvu atmosferu? Pa, iskreno da kažem, nisam znao da ima ovakvu atmosferu, ali posle ove utakmice se očekujem još više navijača i još vatreniji domaći trener. I pobjede u seriji. Naravno. Hvala lepo, čestite. Pozdrav.